a kolege kad smo spremni. Simona, ja sam blizu. Ja ko sam blizu, evo ga. Možemo? Možemo. Čano, nijedno veselje ne može proći bez tebe, ali tako? Pa ne baš ni jedno, ali vrlo mali broj. A ono što ja želim da pitam, 18 časova premijera filma, kako je to kad imate svoj film? Jao, ja sam toliko bila prijatno iznenađena, to je jedna vaša koleginica Violeta Papić uradila za moj 50. rođendan kao njen poklon meni, pošto sam ja puno emisija radila sa njom i svoj muzički show i tako dalje, i ona je imala puno podataka o meni, odnosno imala je baš onako priče raznorazne u raznoraznim emisijama, ona je to sve sklopila, uzela nešto što je njoj bilo važno, slike takođe i sklopila jedan dokumentarac i došla na moj 50. rođendan i ja sam videla da se nešto dešava, ali nisam bila u toku, ona je rekla bit ćeš iznenađena i odjednom je muzika stala, ugasila su se svetla i video BIM se pojavio, znači kompletna sala je bila u suzama, šta da vam kažem, to je bilo tako nekako prvo za mene i moju braću iznenađenje, a onda je sve prisutne. Ali vaš život je toliko sadržan, da bi grote da nije, vi ste smažna žena, preživjeli karcinom, apsolutno, pa i svi oni virali snimci. Pa znaš šta, svi vetrovi oluje su me lomili, ali me ništa nije slomilo. Tako da, pa znaš kako, ja sam ponosna na svoje detinjstvo koje jeste bilo teško i bilo je onako da kažem, pogotovo što je otac rano preminuo, ali nekako moja braća su nadomestila sve to i mi smo se držali kroz život kao porodica i svi smo, hvala Bogu, svako u svojoj profesiji uspešni ljudi, ali što je najvažnije, svi smo dostojanstveno došli do tih uspeha bez ikakvih skandala ili nečega što je ružno. A kako je slika vas je najviše dirnula? Nisam razumela. Koja slika vas je najviše dirnula? Pa, pošto mi roditelji nisu živi, onda mi je slika sa majkom onako baš izazvala baš onako i lepe i teške emocije. Ja sam ona nosila bez oca i onda nekako majka mi je bila i otac i majka i onda kad je i ona otišla, onda je to baš. A da ste sami kreirali film o vašem životu, kako bi se znao? Pa nisam razmišljala, ali onako moj život od, kako ono kažu, preko trnja do uspeha, eto, otprilike ili... Trnja do uspeha. A da nije dokumentarac, da ste mogli da birate glumicu, koju biste izabrali? Od naših glumica? Sad si me zatekla, ali ima dosta autentičnih, ali ne znam sad da ti kažem, onako, možda Sloboda Mićalović, ona bi možda najbolje donela taj lik, nekako nju obožavam, pa možda bi ona. Jana ti se ovde juče u Dočitercu pred medijima javno izvinila zbog nego... A nije imalo razloga, stvarno, ja Janu mnogo... Nije ništa bilo. Jana je imala toliko žena veliku gužvu i mislila je, pošto neki od kolega su sačekali malo da dobiju mesto, ali ja sam odmah bila smeštena, mene je Ivan smestio, tako da Jano sve je u redu. Jedino mi je žao što sam ja žurila, ujutru sam išla na put, i nisam mogla da ostanem više od jedan sat uveče i nisam otpevala Janine omiljene pesme. Jana voli moju pesmu, nadam se, redovno je peva na nastupima i još neke, Kuću moja stara, to je Janina omiljena pesma. Obećavam, Jano, na nekom sledećem tvojom veselju 100% će biti te dve pesme. Stvarno da se orodite? Pa dobro, to je bilo onako više šala s vaših kolega. Pošto Luka je došao sa mnom, suprug je otišao negde da se parkira, sami znate da je to veče bio... Bila ludnica sa parkiranjem i uparkiravanjem zbog fudbalera i tako dalje. I onda smo ja i Luka se pojavila, pošto su Luka i njena čerka tu negde generacijski, malo je Luka stariji, pa nekako prirodno je da se postavlja takvo pitanje. Inače se oni ne poznaju. Ja i Jana smo htele više puta da onako negde sednem, čisto da ih poznamo, mislim, generacijski su tu negde. Zbog druženja, sad ništa, Bože dragi, ko za kome, šta suđeno i gde će ko da završi, nego prosto ona, nego eto, ona u poslu, ja u poslu i nikako. Evo, rekli ste da novinarka koja je radila film Sna dobro, sa vama je dosta radila, da li postoji nešto što mi drugi ne znamo i da želite da podelite sa vama? Mislite iz prošlosti, detinjstva? Pa ne, nemam, ja nisam neko ko ima neke tajne, neke, ne znam, ja nisam osoba, ja sam nekako mirno prošla, polako, onako, stihijski kroz karijeru. Ono što želim da vam svima kažem, da uskoro izlazi moja nova pesma i da sam uradila spot, dajte pesmu Slavljaničku, bit će onako sve pršti od energije, folklor će biti u spotu, baš jedna jako, jako vesela pesma. Jer stalno mi ljudi kažu, ja očano što smo se isplakali uz pesmu Kuća moja stara, pa ne znam, uz teške godine,
pa u sve je moje, tamo ja imam tako Božić. Te neke, pa Božić, e daj sad nešto na veselje, nešto onako da bude ovaj, radosno. A šta ste vi sebi poželjeli za 50 godina? Pa ja samo i uvek zdravlje na prvom mjestu, zato što sam osjetila itekako šta znači kad nisi zdrav u datom momentu, to je bila ta čuvena 2013. godina koja mi je dala lekciju za sva vremena. I ja sam mislila, iskreno da vam budem, da ću promeniti dosta toga u životu, neću toliko da radim, ne znaš, ono, napravit ću, pa, međutim, ja sad sve više radim, prosto nije to ni možda moja želja toliko, nego kad su ta veselja u pitanju, ja sam, kao što znate, vrlo često ili skoro 90% i, ovaj, mog rada se svodi na iznenađenje. I večito sam neko iznenađenje, ja ne znam, samo još kroz dimnjak nisam prolazila. Kad ćemo ova godina pa nije. Ja neću, znaš šta, spašava me moj gabarit, ne bi mogla proći. Evo sad konačno si priznata, 50 godina, karijera, sve to, mi smo, mediji smo kod tebe. Kada si izdala album prvi za grad, imam dokaz, svi su to sporavali u to vreme, negde nije se svidao. Nije to bio prvi album, prvi album je bio Nadam, za grad je bio prvi, da. Za grad, velika scena, svi su to sporavali, neki su to govorili da možda i ne pripadaš tu, nisi moderna za grad. Je to bolilo to tada u tom periodu? Pa znaš kako, ovaj, Vladika Nikola je lepo rekao da sam se uvek bacao kamenjem na svakog kera koji je zalio, ne bi nikad stigao do cilja. Tako da ja uopšte nisam to obraćao, ja sam išla nekim svojim putem i uvek sam znala da će sve doći na svoje. Tad, tad, ja sam stara čekalica, znaš, i uvek, ali važno je da dočekam to nešto što će. Saša Popović je verovao. Jeste, i od starta me Saša Popović prihvatio i rekao, slušaj, kad sam došla u Grand, njegova čuvena rečenica, ti si mnogo veće ime nego što su tvoje pesme, a ja ću napraviti da i tvoje pesme budu izravnjane sa tvojim imenom. Dobro. Svi vas volimo i svi koji ćemo da vas volimo. Evo kažemo večeras, ste osveženje pravo. Kad ste ušli, kao da je ušlo sunce. Dobro, ko šta pita me? Ja vas pitam, kažem večeras ste osveženje. Kada ste ušli, kao da je ova sjelo sunce. Jedan. A sad što treba da radim? Kako ste se proveli večeras? Ona šta sam se provela, sedela za stolom, ali sam slušala i htjela sam da znam šta je Teo snimio. Vrlo lepe pesme koje nisu ono od danas do sutra. Tako da mi se mnogo dopalo i Sofronijević zna se na njega više. Tako koliko stabilno svira i najbolje i najslađe. Ja moram da vas pohvalim da ste jako fashion večeras. Da li to pratite trendove lepo? Šta sam sve? Fashion. Moderni fashion. Šta modern? Pratite svoj poslednju modu, lepa rocka, rocka. Pa dobro, ja sam bila u Kanadi, došla sam petog, još nisam se mi odmorila, ali sam njemu obećala dva ume u Kanadu. Ja sam bila tamo kad me on pozvao u Romingu, bila, ali on pitao za 13. Ja kad ne obećavam ti da se čuvam i da dolazim, da mi kažeš gde. Kako bi bilo u Kanadi? Pa fino, pevala sam tri vikende i ono, idem što moram da idem. Da li ste konačno otišli u penziju što se tiče koncerata ili ćete da se starati s još nekim velikim? Pa teraju me ponovo, a im se plakala je publika u domu sindikata. Onda sam se ja rasplakala, neće biti zadnji, vidjet ću kad. Ne treba i ostati tamo? A, ne prestajem da pevam. Ne mogu ja, ja nemam djecu, nemam unučića, čime da se zabavljam, šta sad imam u četiri dina. A tražim je svuda, što ne bi, a mogu. A koji vam je omljeni hobi? Šta volite rekao svakom vremenu? Ništa, spavam, izdem na terasu, malo sedim i to je. To je odmara od još od 5-6 godina. Da li ste možda vidjeli, da li ste možda vidjeli izjavu Jelene Kadoše, što je rekla da je Boki snimio vaš poziv i šta je rekla? Ko? Jelena Kadoše i Boki Trijevski. Vezano za baku prase, na što je bilo ono... A pusti prase, braće, još mi se veprovi fale. Da li ste sve bili još veprovi? Da li ste zakopale rate sekire vas dve? Da li ste sa Jelenom? Pa izvinula sam budala, bre, znaš da ona luda. Izvinula se i svaka čast, pa ja sam htjela da je tužim, a prešla sam preko svega, jer se izvinula. I prase, dijamante, ovdje to nema veze sa vezom. Eto tako, to je to, moram da ide. Prijatno. Čekaj da se obučem. Pa daj, neću napolje s oba. Opa, ja sa sve bubicom idem. Kako ti ide ovo? Evo ja ću lepo. Evo ga. Ne znam, oni nisu vešti. Ja sam treštio.
šta ti zaustavlja ženu sada dalje? Pa ne mogu sad da kažem kom je rekao. Pa, znaš šta je, ja smatram da treba biti dobar s novinarima i da treba poštovati sve novinare kao što oni nas poštuju. I naravno, neko napiše lažan naslov da nije istina, ali negde smatram da treba da budemo svi dobri. Nisi nikad imala lažan naslov? Ja mislim da ne. Ja moram da si kad upoštuje to odmah. Evo, tu je Bilja Marković, naša tvoja koleginica. Da. I sad, pitali smo je za njene kamene. Konkretno Trnu Lošku. Ona kaže da je njeni smo mnogo bolje, da su koleginice uvidjela nje. A da, ne znam šta bih rekla, ali verovatno ću ja završiti na sudu kao i ovaj... Dragica, da. Nemam komentar za tu osobu. Jako loša osoba. Da, apsolutno mogu to da kažem, jer ja sam platila prije nevezano za Trnu oku. Svako ima pravo da sluša da li mene, da li Biljanu Marković, da li nekog desetog. Znači, to je sve stvar ukusa ko koga voli. Ali ne smatram da jedna koleginica treba da bilo kojoj podmeće da zove kompozitore, da zove da skidaju meni pesme. To je jako ružno, a ja joj želim su sreću. Apsolutno da, za Trnu oku ne, nego za tu vragolastu neku pesmu Zlate Petrović zvala je da se skine, a ona nije platila autorska prava, ja sam ih platila, tako da sama je sebe zezula. Ona je večera sam ovdje, da li će se javiti? Prošla sam pored nje, ne želim uopšte da je se javim, jer ja nikad ne volim da bilo koga pljujem i da posle toga ližem, ja nisam takva osoba, ja sve, kažem, cenim, poštujem, sve svoje kolege, kada gde god da sam došla, da li znam ili ne znam, ja sam se prišla da se javim svima. Tako da, ružno od nje. Dijana, Zorane, recimo sukobu sa Dijanom M. Ja sam juče pričao sa njom, da li ona ljuta zbog te, da kažemo, krađe benda i što priču da ti ne kopiraš? Pa mi smo bile kod Jane na veselju i rešili smo sve nesporazume između mene i nje. Ja nemam ništa protiv te devojke. Ja sam i rekla da je poštujem, volim, cenim, tako da nazve nemamo nijedan problem. Šta je ona imala sa njenim bendom i šta oni imaju s njom, to je na njima da oni rešavaju. Ja samo s njima radim i to je to. Recimo samo kako je prošao susret ti, MC Sudan i Sandra Afrika? Gde će bolje? Trio, super trio. Tako je, zasigurno trojka. Ja mnogo volim Stojana, mnogo volim Sandru, u istom smo timu, podržavamo se, što najbitnije negde, na ovoj estradi, jer svi se kao vole, a niko nikog ne može da vide očima. Sve je kurbo, nek se svali... Sve je tu, Fadjiko. Kako se ovo? Ide se u toalet. Sve je kurbo. Ide se u toalet, ona izađe... Pa, hoćete da je sačekamo? Ako hoćete, možemo da je sačekamo. Ono to leto, da me traži. Da, da uradi posle. Može. Veđa, može. Ja sam sve ovom žlakom ustima, dobro? Dobro večer. Dobro večer. Svuda oko tebe. Ja moram odmah... Sve je turbo. Sve je turbo. Video koje je postao virala, Mile Kitić i montaža da se Snežana Đurišić igra u stvari. Videla sam. Ne znam šta da kažem, presmešno, ja ne znam ko je to uradio iskreno, ali jako, jako zanimljivo, moram da priznam. Da kažeš mu to, kažu svi da je ona neka ledena lady, da je nekako sroka, a oni su je napravili zaista na nešto fantastično. Pa misliš na Snežanu? Pa Snežana je generalno ovako stvarno, ja ne mogu da kažem, prema meni je stvarno uvek bila divna. I baš u toj emisiji je mene baš izdvojila i pohvalila. Tako da, eto, ja moram da kažem da je Snežana uvijek prema meni bila divna i mislim ona je jedna velika živa legenda, nema tu šta da se priča. Za mene je tako. Kako je Mile prijatelj? Mile, pa rekla sam da je Mile jedan veliki profesionalac pre svega, njegova porodica i oni su jako divni ljudi, stvarno, i ja se njemu divim. Ja
To je to. Znamo da ima lepu kuću u Dominikanskoj Republici, da li ćeš ići u goste? Pa ako me pozovu, ja ću vrlo rado da se odazovem. Pitao da se ispod te haljine nosi nešto? Nema ništa. Samo haljina. Pa šta, šta očekuješ ti ispod ovoga, molim te? Pa nema, zato ti pitam. Pa nema ništa, samo ovo. Pa to je dovoljno. Šta ti je rekla, dječko, čekaj? Nije ni video. Ne bi ništa rekao, rekao bi da je super. Pa mi se vidi, jeste malo provokativnije, elegantno je, ali opet nekako na granici, onako, ukus, ima ukusa. Je on uspio da se nosi s tim? Pa da, ne, on je, pa nema ništa protiv. On, s njega pričam, on je u fazonu, šta god je obučen, da je super. A ja znam, ja ne volim naravno da ništa bude nikad vulgarno, ovo jeste malo provokacija, ja sam zatvorena dole, ali otvorena malo gore, ali u suštini... Te pitam, ali nedavno je bilo određeno veselje kod Jane. Dobro, bilo sam. I svi su komentarisali, sin Bobana Rajevića se zalepio za tebe. Ko je to bre komentarisao? Sada se vidio u svakom kadru. A ti si to primetio, jel? Jao. Pa ne, ja moram da kažem da je Andrija Rajević moj drugar dugo godina i on je malo, malo se opustio, malo je popio i onda smo mi se uvek tako veselimo, mi se volimo ovako privatno, stvarno i Bobana isto jako volim i Gotinin, tako da mi smo drugari baš dugo godina. A kako recimo tvoj mama reaguje na ovu komentare, recimo da neko baci oko na tebe, pogotovo te ne sa javne cene? Pa ništa, on kaže, šta da kaže, on je prosto u fazonu, pa mislim, lepa si, treba da te gledaju, treba da te komentariše, jel tako? Mislim, uopšte nije ljubomoran, to sam rekla više puta. Tako si ti ljubomoran? Malo, da. Malo ili malo više? Malo. Djeluješ kao da umeš da napraviš pravu scenu? Molim, djeluje kao da umeš da napraviš scenu. Pa ne, vidi, šalim se naravno, ali sve u granicama normale. I imamo, svakako, mislim da partneri trebaju da imaju poštovanje i razumevanje jedno između drugog i prosto mislim da nema potrebe ukoliko mi neko ne da neki povod za tim, a ne da mi povod, tako da sve ok. Hvala ti. Hvala vam. Evo prvo da pitam, ovo sam ja pitao, da li ste vi, evo koji put idete u Australiju, da kažemo? Deseti jubilarni put. Rekorderi ste debili. Pa nismo, ima i više koji će više. Kako je osjećaj, evo, idete u stvarno nešto egzotično, neki ljudi tu nisu videli ni na film. Svega ima tamo, da vas pitam, kakav je osjećaj, šta očekujete, šta najviše volite tamo? Osjećaj je fantastičan, ali lično pričam u svoje ime, evo, za svih ovih, što kaže, 10 puta, koliko puta smo išli, meni uvek počinje jedno mesec dana pre toga da rade leptirići, nervozi u stomaku, a to je samo iz razloga zbog leta koji dugo traje, to se zna već, do 24 sata, sve kad se skupi od polaska pa do dolaska, ali inače Australija je predivna zemlja, predivna klima, mi imamo dosta prijatelja za svih ovih godina koliko smo išli, tako da baš se radujem što idemo toplije kraje. I znaš kako mi Australiju ne shvatamo samo kao posao. Posla ima svuda. Ali kad idemo u Australiju, idemo kao da idemo na odmor. To što imamo da otpevamo, otpevat ćemo. Ali ono sve što Australija nudi, što daje, sve te blagodeti, ta klima u januaru, plaža i sve to, utiče da se lepo osjećaš. A to nosite kupaći gaće ili nosite kupaći gosti? Naravno, bez toga. Kupit ćemo tamo. Ali nećemo na okean, nego bazen. Bazeni, da, hotelski. Ali kad smo pod ruine, da li ima opasnosti možda, tamo ima dosta trovnica, zmija, paukova, svakakve neke stvari? Pa ima u ovoj centralnoj Australiji, koja nije baš toliko naseljena. U urbanim delovima nismo još videli, mada kažu ljudi, malo se pripazite, nemojte otvarati prozore, ono zna da uđe bilo nešto, ono. Tako, kad smo preživjeli i užu Afriku, kad smo bili u jednoj stepi, pa to je hotel. I ja sam stavio, a krov je od slame. Ja nisam trenao celu noć, ja sam se mislio da će tu neka zmijela se. Ali kad smo to prošlo, nije ništa. Pa ne, to je tako izgledalo s polja, ali kad sam ušao unutra, to je baš onako bilo klimatizovano, dobro, to je Afrika, ali tu ima puno priče i doživlje, jer smo mi bili jedan kamp, Mabula Loč, tako se zove. Pa smo onda išli da obilazimo životinje, pa nam se pokvario džip, pa su rekli izađite, gde da izađemo u sred džungle, mislim, baš onako je bilo
ali što se tiče Australije, sretali smo, a i sigurno ćemo i sad, pošto uglavnom kad idemo Sydney, Melbourne, nekad idemo i automobilom, pošto kolima, i onda ima kengura koji izlete, koala, znači to su njihove normalno domaće životinje koje stalno srećeš pored puta, da. Vidio, baš mi se jedan najsmanji od vas na mesta, ja sam ti upitala, recite, nema, važno, volite se. Ne, evo ovo, nema recepta, stvarno, mi smo 40 godina skoro zajedno, najveće je blago, pred svega, jedno poštovanje, razumevanje, ljubav, znači jednostavno, ja mislim da se nađu dve osobe i onda vremenom, kroz život, prilagođavamo se jedno drugom i tako je ceo život, znači ima i malo i ovako i onako, ali najvažnije je, eto, da smo mi opstavljaju 40 godina i da je ljubav na prvom mjestu. Ključ sve da. Moram da vas pitam, Čana je za rođendan dobila dokumentarac. Da li biste vi volili da dobijete takav neki poklon za vaš rođendan i kako bi se zvao dokumentarac o vašem životu? Dokumentarac bi se zvao... pokušavam da se setim nekog imena, da bude autentično. Možda po nekoj vašoj pesmi ili... Kako se zove ona moja i tvoja duetska pesma? Ove, ima ih mnogo. Opet skupa ti i ja. Tako bi nešto u tom stilu. Pa to bi bilo neko nešto da ljudi mogu da opstanu u ovom današnjem vremenu. Kada gledamo na sve strane, razvodi, problemi, nas dvoje smo živi dokaz da ljudi ako žele, znači ako žele, mogu da opstanu, da se prilagode jedno drugom. Što kaže Bilja, život nije uvek lep, on je sastavljen i niti nam je neko obećao da će on stalno biti lep. Da. Ali te teške trenutke kad dođu u životu, treba umeti iskendu o tim pravim načinima. Pa da li ste nekad imali krizu u pravu? Nismo ni imali nikad. To novinari malo pa nas... pa nas bockaju, onako šokantan naziv, nije to tako. Ja nikad nisam odgovarao, već bi ovako bilo dosta, ja kažem, braću novine. Braću novine, sve razumem, rekao, ali ovde nema senzacije. Znači, preće Dunav od Save da se razviđe nego Bilja i jas. Bilja, ja moram da sam pitao, vaš je glumac, nedavno imala zahvat i da ste ispala jako lepo. Da što li mislite o tome, da? Da ste se možda potrudili za ispala zahvat? I sve kaže Aca, možda ne. Ja ne znam što mislim, da mi ne treba. Pa ne, ja mislim da ne, ali možda mi je Suzana prenao neku dobu iskustvu. Pa ne, mislim, zašto da ne, svako ko želi, neka radi sa sobom šta hoći, Suzana je to baš onako lepa, lepo ne lepa žena, i ali ja lično ne osjećam tu potrebu, i kažem, ja sam stalno pričao, meni i Bora neka koja se pojavi, meni ona prije, meni ne smeta. Važno je šta osjećaš iznutra, činimo se, kad si ti zadovoljan iznutra, onda siješ. A ovako uvek možeš sebi daći još neku manu. Mislim, godine ne možemo da zaustavimo, one idu, ali hvala Bogu da smo mi živi i zdravi, i to je najvažnije. A sad, neka korekcija, znaš da ne? Ja nisam protiv toga, ali sam s druge strane, ne treba preterivati. Stvarno, da čovek ostane, znači da ima svoj identitet, da liči mi se. Meni samo kažu, ti si mister, po 30 godina opet znamo. Može da to ovaj poenta zato što ništa ne radi, ništa se ne menja. Normalno da čovjek stari, ali ostaje te konture lice, da prepoznatije. Šta, Aca, mislim na tu temu, kada bi Bilja možda rekla želim nešto da promenim, da se zategnem, ne znam. Dobro, sve to, sad je to normalno, to je, mislim, da. Kao zube kad stave ljudi. Tako isto i žene se podvrgavaju nekim zahvatima, ako se lepo osjećaju, zašto da ne? Da. Evo sad je muškarci. Evo muškarci, sve češće muškarci. Kjeba, recimo, voli obrve, stavlja vaš kolega Kjeba. Radi obrve. Čovjek, što malo pre Bilja priča, i kad stari, neka stari lepo. Znači, nemaju ono od jedan put da se sroza, nego polako, onako, godinama da dobiješ jednu patinu, muškarci malo po sebe, malo, to znaš,
Tako i smo i kad se ne bi ovo farbi. Ali bilje me tero da smo. Jeste mi. Ne, ne bi to bilo mnogo, samo malo ovako, ali kažemo ne dobro. Da li biste možda vratili brkove? Ne. Učili ste i godina? Ne. Ne, i znate zašto? Pa, zato što su po sebe. A zamisli da uzme pa brkove da farbi. To ne ide sa mojim identitetom. Tako da, to je što je, gospodo draga, to smo mi. Znači da je Bilja vama posvetila pice, da, sve dok su momka, ljubiti je slađe. Hvala vam. Dobra, pa biti zadovoljni. Kako da stane? Kako želeš, samo vas. Tebe kad vidimo ono da se nasme. Ja bih rekla, nije tevac nego teteac, to mu dođe oružje kao. U čemu? Da, pa šta ću, da. Ćao, zdravo svima. Jo, koliko vas ima ljudi. Pa jesam, dobro sam. Imala sam jednu emisiju pre ovoga, malo sam kasnila, ali eto, drago mi je da sam negdje stigla, jer jako je lep povod. Pre svega zato što je negde muzika koja je negde polako počela i da se zaboravlja. Jako mi je drago što je puno starih kolega večeras ovde, a zove mlade iskreno i baš me briga, možda mi definitivno i nije mesto. Zorana Mićalović je tu i to mi je jako drago. Eto. Nju sam jedinu negde i videla. Mićanović, da. Mićanović. Nisi me dobro čula, da. Samo ti ona drago mlađi kolega. Pa sad sam je srela, jer ona je jedina mlada. Ovi ostali svi su stariji. Ti si mlada, ljubila, kao devojčica. Pa dobro, 39 gazim, dobro mi je sasvim. Da. Ne možemo te ne pitamo, kada si bila situacija vezana za kuću. Ne znam da sam pročitala, da li šila kucnjava. Kuće, da li ste se čuli? Znate kako, ljudi, to je bajata informacija, ali vi ste kasno negde došli do informacije. Znala sam ja to dosta ranije, da je došlo od toga, da, znam. Opet kažem, Bogu hvala, niko nije to povređen. Mislim, ja sam prva koja je prošla kroz sve te krađe, ja odlično znam kakav je to stres. Ali on je hrabar čovek po tom pitanju, bitno je da nije uzvratio vatru, pa da eto, kažem opet, sad veća niko nije povređen, to je negdje najbitnije, zaista. A gde tebe zateklo te informacije, kako si reagovala tada? Ma nema, znam ja to, kažem, baja ta priča, vi ste kasno saznali, ja to znam jako dugo, da, ali čemu, što bih prosto komentarisala ili pričala tuđe živote, da, znam za to. Ne postoji komunikacija, ne. A da li si sa nekim drugim bivšim dečkom u kontaktu? Izbegavam. Da, izbegavam, da. Trudim se da izbegavam, da. Pa, da li si ti nekada prevarila partnera? Kako bi reagovala da tebi partner iskoristi? Pa ne, do toga ne može doći da mi partner demolira auto. Ne daj Bože da mu se desi saobraćajka, ali to je prosto viša sila. Daleko bila se pomeri s mesa. Šta sam me pitala pre toga? Da li sam prevarila? Širok pojam. Po meni je danas, u današnje vreme, živimo eto doba tih društvenih mreža, mene prevara i one vatrice, mislim, haos jedan opšti, tako da, ne znam, sve se to negde onako izgubilo, ne postoje više ni prave muškarce, ne postoje više ni prave žene, jako je teško naći adekvatnu osobu s kojom ćeš negde da stvoriš, prosto da se pronađete, da se nađete, baš sam Maci Svrniću i rekla da sam, baš onako gledajući fotografije, ja mu ženicu ne poznajem, ali toliko je mila, toliko ima taj neki prelepi presladak osmeh, ta dobrota iz nje toliko zrači da je on zaista zaslužio da ima jednu takvu ženu pored sebe i ja sebi priželjkujem partnera koji će biti negde tako identičan potpuno meni, da se negde to budi jednostavno, da dve duše postanu zaista onako jedna, što negde, ajde, možda sam kasno počela da tražim, ne znam, prosto šta je u pitanju, ali eto, ne znam. Kada odem? Pred Boga, kažeš da, da li veruš da to može da bude? Naravno, ja sam veliki vernik pre svega, mada ne treba to ni da spominjem, da, onog momenta kada ja budem izgovorila da, to moje da će biti definitivno da, i tu nema prevare, nema laži, to dišeš kao jedno. A ja pretpostavljam da je to da si čekala, mislim da čekaš pravog u smislu, bilo je ponuda sigurno i ranije. Ma kakve crne, pa muškarci danas, više puta sam govorila, ne znam, sad opet neka bajata priča, govorim da, recimo, muškarci više nisu kao što su bili, ne zato što su oni postali loši, mislim da su
zapravo žene postale lošije. U kom smislu? Ima previše sponzoruša, devojke previše gledaju novac, to im je prioritet. Negde devojkama 90% devojaka ima zanimanje da se dobro udaju, što je jako loše. Dakle, krenuli smo sa loše pozicije. Ne treba tako da se gleda. Zato nam brakovi jako kratko i traju. Ja prosto ne želim da ulazim ni u kakav odnos dokle god zaista tog muškarca ne osetim da je on onaj, hajde neću reći pravi, ali da je deo mene, da ima tu dobrotu, da je dobar čovek pre svega, da je karizmatičan, da je tu za mene u svakom momentu, da me poštuje, podržava, da me voli, da me drži kao malo vode na dlanu, jer to je ono što ja stvarno zaslužujem. Jeste, ali ima sve više muških sponzoruša, ne znam da li si... Ima i to sam govorila takođe. I mogu ti reći da sam imala iskustava, da. Bilo je, ba boga mi lepe se. Kako ti povali, šta se to dešava? Šta hoće oni, šta je to? Ti im plaćaš račune i... Ne, nije, do toga nije došlo, daleko bilo da ja nekoga izvede, možda možeš to platiti, pa tačno bih ga izabadala. Ovo je figurativno, nemojte da me shvatite pogrešno. Nisam nasilnik, da, figurativno, zaista. Ali bilo je momenata, da. Vidim po profilima, ti Instagram, vidim šta, koga lajkuje i šta prati. Malo pre si mi ova matrice, reci mi, da li ti šalješ matrice u Ja nemam vremena da otvorem. Ja recimo, deci mi se da posle dve godine otvorim nečiju poruku, čovjek mi čestita rođena dve godine ranije. I ja mu otvorim treće godine i napišem hvala puno i onda shvatim da kasnim dve godine. Toliko koliko se bavim negde društvenim mrežama, što negde sebi zameram, morat ću malo da se potrudim, stvarno. Moram jednu temu da se pitanje. Izvoli. Da se snima film o tvom životu, kako ti se zvao? I čega bi sve tu bilo? Akcija, drama, komedija? Erotika? Ne, erotika, definitivno ne. Svega ima, da. Ako aludiram na moj život, jel taj prethodni koji je trajao nekih eto punih 10 godina, verujte mi da to i nije bila toliko velika tragedija posle nečega što sam zaista jako teško preživela i podnela. A tiče se baš onako privatnog života, ne bih o tome, jer prosto je stvarno baš izuzetno nešto privatno, zdravstveno i jako teško za mene. Ajde, za sve. Drago nam je da te vidimo večeras, kako si. I meni je drago da vas vidim u ovolikom broju, odlično sam, hvala na pitanju. Evo, predivan povod da se večeras okupimo svi ovdje, drage kolege, i da čestitamo našem kolegi na albumu, ipak je to veliki uspeh, tako da ovom prilikom želim svu sreću i da prođe onako kako zaslužuje, najbolje moguće i najslušanije. Tako je, ja tebe moram da pitam, jučer smo se baš ovdje na istom mjestu sreli sa tvojom koleginicom, devačicom, Dragicom Platic. Dobro. Ne znam da li si ispratila šta je ona ispričala, vezano za tužbu. Nešto su mi šapnuli. Da, podnijela sam tužbu s punim pravom, tako da postupak je pokrenut u skladu sa zakonom. Ja moram da se branim i to je sada u rukama državnih organa, tako da ja to neću komentarisati, niti ću uvredama odgovarati uvredom, tako da svako nosi ono što nosi iz kuće i vaspitanje, tako da ovom prilikom da se zahvalim mojim roditeljima što su me ovako lijepo vaspitali. A ona je istakla da jedva čeka da dobije tu tužbu i da se vidi sa tobom. Da. Pa ja isto jedva čekam da se onako pogledam u oči baš pa da vidimo gde smo, šta smo, jer ja... Nas zanima koren problema. Ja zaista ne znam šta je koren problema zapravo, jer se ja prema svim kolegama i onim poznatim i manje poznatim i radnim pevačima ponašam isto sa velikim poštovanjem. Svi smo mi u ovom košu i na ovom estradnom nebu smatrano mjesto za sve. Tako da nema potrebe za ružnim rečima i to je to što bih rekla. Da, a ona je rekla bit ćete kao jeca i ceca na sudu. Ne mislim da će to biti baš tako, svakako ne pridajem važnosti tome, ali ljudi, ja moram da se branim, da branim moju porodicu, porodica je svetinja i to ne treba dirati, pogotovo ne tuđe i ne treba komentarisati. A za laž, neistinu i uvrede postoji zakon, tako da upućeni ste sigurno, ja sam odlično informisana, tako da vidimo se na sudu. Da se još jednom dotaknemo toga, tužilate za... crnu magiju. Tako je. To je verovatno i povod tužbe. Naravno, pa ne možete vi tek tako da pričate neke nebuloze, pritom uzimate moje roditelje. Ona je rekla moje.
mislim, ja to smatram porodicom, tako da to je jako jedan nizak udarac i nebitiće komentari stala i davala na važnosti. Vidimo te u paru, nismo te do sad videli da. Sa partnerom, koliko da. To sve traje, znamo da je tvoj kolega. Pa, hvala Bogu, dugo traje, tako da zadovoljna sam, ispunjena, srećna što želim svakodnevno. Inače, mnogo Zarinih pesama si te snimila, odnosno uradila tako kavere. Tako je, ja ne znam koliko ste upućeni u ove nove kavere koje sam izdala pre 5 mjeseci. Golub se dosta izdvojio, takođe i Trnu oku, pa su onda neki prekopirali to. Zorana Vičanović je uradila Trnu oku. Jes, ona je to izbacila pre ne znam kog vremena, ali verovatno je bila inspirisana mojim kaverima, ali bože moj, svako je pravo. Šta kaže Dara? Dara mi samo lajkuje i čestita na tome i baš je bila oduševljena što sam otpevala prva pesmu Goluba, tako da ja Daru obožavam malih nogu i ovim putem da je pozdravim i da joj se zahvalim na podršci. Koliko si ti imala godina kad izaš u Golub, da 90 i nešto pre bombardanje, 98? Malo. A je se pratila to tada, da si znala te pesme? Pa, kada sam znala onako, nisam baš bila poznavalac. Da bila Dara idol? Naravno da jeste, naravno. Dara je top. Odlično, super, evo mi te učinu. Hvala. Uživaj, hvala. Hvala, uživajte vi. Živite.